Naš Jadna ima isti taki spomenik i jedan je kapljuž i urje. I vam se ja došao ideja, ja hoćem piti, ja vam se složi brinkicu. Kad vam bude To mi je bila ideja z Međimurja. Aha, zato kad si hoćete popiti malo... I ja još si mislim da bom rako napravio kak brinku, ali po dogovotu. Sve lijepo razboreno i pipicu. I Tak se smijeju. Nek se smijeju. Ja ne znam da bom krepao. Da bom moram... Znači, zašto ste to napravili? No, eto viš, to Evo, me. daj to znamo, malo probajte. Znači tak, nek se smije onda. Ja, ili se budu plakali ili smijali. No, neće taći. Nikad. To je tako. Tako je, dečki moji. Svaki ima svoje, toga nema hrvatski. Ne vjerujem Nema. da bi mi tako koji. Dojdu probati, ali ne taće. A nikomu ništa.